Dragi naši, evo nas u DLZ broj 258. I odmah na početku... Na te nosam! Dobro je, dobro. I odmah na početku, ako mogu jedan ogroman apel sa ovog mesta da uputim svim medijima koji se besomučno trkuju ko će više da nas napada iz dana u dan. Znači, molba jedna do neba velika da konačno ljudi shvatite da DLZ je emisija koja se emituje na portalu i na YouTube-u i da se ne emituje na televiziji Nova S i da se ne emituje na televiziji N1 i da, mislim, to govori ljudi stvarno o tom nekom kredibilitetu koju vi imate kada ne umete da ubodete ni tamo gde se emituje nešto što napadate. Za razliku od vas, eto, koji ste fini, nežni, suptilni mediji, mi ponekad koristimo i neprimerne reči, nije da ne koristimo, ali, brate, barem ne lažemo. Marko, zdravo, Marko. U tome, ćao, Nenade, u tome jeste problem, znaš, u istini, koje se sipa sa ove emisije i to ne odgovara mnogima, ne samo režimu, nego vidim, brate, da ima dosta njih koji su se uskopistili. Slušaj, a da li ti misliš da oni stvarno ne znaju da se mi emitujemo na internetu? Smo mi, dakle, sudeći po reakcijama, mi smo sada dark web. Znači, totalno smo otišli u mračne delovi. Okay, znači, mi smo, dakle, na dark webu praktično, a oni nas turaju da smo na televiziji Nova S. Da li oni to rade namerno ili iz neznanja? Ajde, recimo. Pa vidi, Marko, ja sam poprilično siguran. Ne znam da li iz neznanja ili namerno, ali da su glupi, glupi su, brate. Mislim, znaš, kad ti napišeš da se DLZ emituje na izdajničkoj televiziji N1, brate, na N1 nikad nismo bili, niti ćemo biti. Tako da, razumijem, daj ljudi malo, znači naučite DLZ portal tačka, odnosno zarez, YouTube i na podcast platformama kojih ima koliko hoćete. Tako da, kada bre napadate, kad nas tovarite, kad nas punite, onda, brate, kažite suštinu, a ne da lažete. Kažite suštinu. Zovu ljudi, kaže, pa ne može vas naći na TV-u. Pa ne može, već 2 godine je. Izrečeno puno istina u fantastičnom podcastu koji se emituje na portalu Nova RS na internetu. To je istina. To bi trebalo da govore. Svaki put kada se sete i kada primete nešto, oni to treba da kažu. E, Mare, umeđu vremenu desilo se svašta nešto. Bili smo non-stop na televizijama, ovim u medijima i tako dalje. Sve nismo bili, evo. E, da. Hoćemo sada o onome što ko nas je odbio ili ćemo to kasnije ili da krenemo odmah sa Patrijarhom? A, dobro. Stavili smo, kada je bila opšta frka, jel, i kada je ceo prepošteni, fini svet u kome jedino ja psujem, se prepao od Pinkove kampanje i od kampanje Informera. U tom jednom trenutku mi smo bili dovoljno profesionalni da tražimo gosta za sledeću emisiju. I ti si sedeo na protestu Ćutu. Ne. Telefonom smo se čuli. Telefonom, još lepše. Jesi snimao razgovor? Nisam. Dobro. Pa ne snimam razgovore. Šta šalim se. Ajde, molite, prepričaj taj razgovor. Pa ništa, ja sam... Ideja je naša bila da zovemo, da pozovemo nekog iz organizacije protesta, odnosno nekog od narodnih poslanika da nam kaže šta se dešava. Izvini, ali to je davna ideja. Da, bila. Ideja od juče. Jer mi smo, ako se sećate, svojevremeno zvali Mariniku Tepić, pa ona nije mogla da dođe, jer je u to vreme imala sastanak one kada su predavali zahteve predsedniku Skupštine, a već smo imali ugovorenu epizodu za gostovanje Jove Bakića. Koja je to epizoda? I onda smo krenuli da zovemo... Kada je bila ta epizoda?
Ja mislim, bila pre godinu dana posle izbora aprilskih. Ja mislim da je tada prilike bila poslednja epizoda s ovom. I nismo dobili odgovor ljudi koje smo zvali. Jedan narodni poslanik je rekao da ne može da dođe sigurno jer utorak je sednica Skupštine i ima ugovorene obaveze. Onda smo se konsultovali i zaključili da bi bilo dobro da zovemo Ćutu. Hrapov Ćutu. Ćutu. I onda kad sam zvao Ćutu, ja sam se stvarno iznenadio jer Ćuta je rekao da mi štetimo opoziciji, da zbog onoga što Marko i ja radimo, opozicija trpi napade od Vučića i Brnabićke i da će doći kad se smirimo. Mi smo to stvarno ono zaključili. U međuvremenu smo dobili i neke poruke što smo zvali ovoga, što onoga, levo, desno, sa veoma pristojnim rečnikom u kome nećemo ovoga puta. Da nećemo, ne, čekaj, evo, samo ću reći kako je jedan opozicionar okarakterisao, ali nećemo, znaš, da ne bi bilo, pazi, slušaj, Nenade, ti vidiš da je tamo problem. Ti vidiš da veličina, snaga i uticaj emisije Dobar loš zao negativno utiče. Ja mislim da ću ispravno citirati Ćutu koji je rekao da im kvarimo posao. Jel? I sad, brate, mi stvarno poslednje što bi hteli jeste da kvarimo posao, ali i pre tog kvarenja posla, odmah ona večeri kad je bio i ovo naš drugar koji je pod neverovatnim napadima i pretnjama gost, meni stigla poruka u kojoj između ostalo kaže što dovedoste ovo udbaškog Bakića. Tako da, meni je jasno da je trenutak težak i kad je težak trenutak, onda očigledno za opoziciju nije trenutak za dobar loš zao. I hvala Ćuti što je kao i obično bio iskren. Bio iskren, da. Cenimo iskrenost. I super. Evo, predložit ćemo mi ovako. Pošto, mislim da je stvarno i krajnje vreme da režim stalno, upravo Ćuta, režim stalno zloupotrebljava to što mi smo njih zvali 160 puta u goste i oni jadni 160 puta došli da nas ne odbiju. Šta će fini. I režim stalno kaže, evo, ih ovi ovo je opozicija koja hoće da preuzme vlast, stavljaju moju sliku, ja relociram 500, 600, 700 kilometara odatle, ali ja hoću da preuzmem vlast na ulicama, jel? I zaista poslednje što treba opoziciji u ovim teškim vremenima, to je da ih iko povezuje sa moćnom strukturom kako je dobar loš zao. Tako da, evo ja predlažem Ćuti, nek se on javi, lepo rekao kad se smirimo. Smirit ćemo se odmah od ove epizode, uskoro ćete čuti, dragi gledalci, i kako? Da, da. Plan postoji. I DLZ je emisija koja je nastala kao jedna od tekovina borbe protiv ove vlasti i nema tereta. Nema tereta. Ja sam čuo da mi radimo za službu. Da, bili između ostalog smo čuli da nas je vrbovala BIA i bilo je veoma zanimljivo kad su nas vrbovali koliko smo poznatih faca tamo videli. Neverovatno je. Ako ćemo po tome da se vrednujemo. Ali suština je tak. DLZ, da se jasno i glasno čujemo, DLZ je nastala kao jedna od tekovina borbi protiv ovog režima, protiv ove nenormalne vlasti. To će biti i to će ostati. Ko bude hteo da dođe u DLZ, uvek će biti dobrodošao. Ko ne bude hteo, nikada se nećemo ljutiti. Vaša je stvar da birate da li ćete doći, da li nećete. Vaša je stvar da li ćete gledati ili nećete. Ali ono što ne damo nikome, a to je da nam oduzme tu našu istrajnost, želju i borbu protiv ove vlasti, protiv svega ovoga ružnog što se dešava, protiv ovog nasilja koje svi doživljavamo, i da, Mare, stavimo tačku i da krenemo u novu DLZ avanturu sa posetom patrijarha predsjedniku Srbije. Nije
njegova svetost, patrijar srpski gospodin Porfirije u pratnji arhijereja Srpske pravoslavne crkve, koji su se sabrali na redovnom zasjedanju Svetog arhijerejskog sabora Srpske pravoslavne crkve, u sredu 17. maja sastao se sa predsjednikom Republike Srbije, gospodinom Aleksandrom Vučićem i najvišim zvaničnicima Republike Srbije u zgradi generalnog sekretarijata predsjednika Republike Srbije. Mare, ako se slažeš sekundu samo jednu, znam da uvek posle priloga idemo na tebe, ali ja bih samo ovaj prilog upotpunio i sa informacijom koja je pratila taj prilog, ako se slažeš. Da. E, znači, obraćajući se Vučiću sa uvaženi gospodine predsjedniče, blaženjejši, Patrijarh Srpski izjavio je da on i arhijereji Srpske pravoslavne crkve osjećaju predsjedništvo Republike Srbije kao svoju kuću i da podržavaju sve ono što se radi u toj instituciji za dobrobit naroda i Srbije. Za nas je radost što možemo da budemo zajedno sa vama u predsjedništvu Republike Srbije, koje osjećamo zaista ne kao svoju kuću, nego kao da jeste naša kuća. Osjećamo sa jedne strane potrebu da iskažemo sve ono što se događa i što se čini dobro za naš narod, gde god onda živi, i za dobro Srbije, i vi za to imate našu podršku, rekao je patrijarh Porfirije u besedi tokom posede predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću u generalnom sekretarijatu na Adrićevom vencu. Marko, izvoli. Blaženjejši, Marko, izvoli. Hvala, gospodine moj. Njemu radost, a nama gadost. I ono što zaista se najpre oseti kada se posmatra ponašanje crkvenog vrha, jeste gađenje. A naročito, pazi, i prošli patrijarh nije bio, ko bi ti rekao, pominjali smo ga. Ali znaš ti, znaš, Nenade, da retko ko mene može da izazove da onako pomahnitam kao prošli put u emisiji. I prvo ću početi sa izvinjenjem. Izvinit ću se četvorici vladika koji nisu došli na ovo duboko uvlačenije, jer je moguće da sa svojim istupom koji je bio razvlačen do nivoa nacionalne vesti, malo upropastio njihov potez vredan zaista hvala i pažnje. Sad oni govore kao, kumim te Bože, nemoj samo da nas hvali, ali šta ću. Stvar u tome da ti, Nenade, znaš da u meni živi jedan mali Marko. Jedan drugi Marko, mali Marko, znaš. I kada se ovaj Marko iznervira, dešavaju se trenuci u kojima ja malog Marka pustim s lanca, jel? I kažem mu, drž to! I prošle nedelje smo imali prilike, ja i nisam gledao epizodu, ja sam u Informeru čitao šta je mali Marko sve pričao o ovome, kako se zove, patrijarhu. Nisam mogao da verujem da je mali Marko sve te stvari ispričao. Svaka mu čast, brate, taj stvarno ima herca. Ono što, u što sam verovao, i to sam i rekao kad je mali Marko svoje izlajao i vratio se ovako u mene, ono što sam i tebi rekao, Nenade, dok si ti napuštao crkvu, sad ćemo popričati o tome, vada si se vratio, vada si shvatio da ovaj čovjek ne predstavlja crkvu, jer i ti i ja smo pravoslavni, srpski pravoslavni hrišćani, čovječe, znači overrajdujemo ga i sve u redu. Hele, ono što sam shvatio, i dok je trajao prilog, to je dok je mali Marko lajao, to i rekao sam tebi da ćemo
da izrazit ću se malo markovski zbog ovoga što govorim upravo. Da nam to nije izgledalo toliko, ponelo nas je, bilo je to, bio to običajni DLZ bez cenzure, DLZ u kome se opušteno priča i laje, u kome se sprda, u kome se dobar loš zao se zove emisija, u kome loš radi svoj posao i tako. Međutim, ono do čega smo stigli po drugi ili treći put u istoriji ovaj, naše emisije, to je jedno odvratno licemerje, jedna hipokrizija ovog takozvanog našeg dela javnosti, koji se zgrozio nad onim što je mali Marko pričao, i tako smo stigli dotle, ja sam vaga u horoskopu, brate, i evo, stigli smo dotle da na jednom tasu imamo mafijaški režim Aleksandra Vučića, imamo Porfirija koji podržava otvoreno taj režim koji hiluje parama, koji se izražavao pogano o ženama, imamo popove u preskupim džipovima i imamo malog Mareta koji psuje. Naravno, u ovom društvu pretegnuo je mali Mare koji psuje, a sve ono ostalo ovaj, što sam napomenuo, ostalo je neprimećeno i, kako bih rekao, dobro je što predsednik ne psuje. Znaš, zamisli da psuje, kako bi se javnost ovaj, okrenula protiv njega. Međutim, i za to ima rešenje. Pošto vidim da cijela ovaj, budućnost srpskog naroda leži u mom psovanju, ja neću prestati da čujem, da psujem, ali ćete vi prestati to da čujete. Dogovorio sam se sa kompanijom da vratimo bipove, kad me već to toliko smeta. Onoliki su se javljali, sve bi bilo bolje kada bi ovaj, samo kad Mare ne bi toliko psovao. Dobio sam ovaj, zaista razumevanje i dobio sam izbor šta će se čuti. Možda ste do sad već čuli, sam par puta rekao. Ovaj, čuće se njakanje magarca. I samo da znate, to možda i nije tako dobro po vas o kojima pričam. Zato što je srpski jezik vrlo bogat i često je lakše opsovati, teže po mene, a lakše za vas. Ali kada bude biro reči, jer neću voleti da slušam nakanje preko svog glasa, možda će vas i više boleti. Eto, to je što se tiče ovaj, toga. Šta ti imaš da kažeš, Nenade? Ja sam ovaj se, Mare, uplašio, kvi skrenuo, ko Vučić, 40 minuta da pričaš, Bog te video. Ovaj, ja bih te samo, takva, samo bih te zamolio. Ja sam morao, zamolio bih te. Neću pričati uopšte do kraja ovaj, prvog ovaj, dela emisije, da ne bi slučajno opsovo. Ne, ja ali, bih te zamolio ali, pošto, da, pošto mi trenutno taj neko ko bi trebao da nam montira sve to, on trenutno nije ovaj, u zemlji, na službenom je putu van zemlje. Tako da bi zamolio da ako može bez bipova i bez njakanja u ovoj epizodi, jer neće imati ko to da uradi. A što se radi tiče... Radi će neko, čovječe, rekli su mi da će uraditi. Kad smo pričali o tome, e, pa, Marija, evo, ja ti kažem sad. Zašto psuješ? Ja kažem, pa zato što smo na dark webu. Znaš ti šta ima na dark webu, čovječe? Dobro, ali čekaj da se vratimo... Propastit ćeš pobedu opozicije. Da se vratimo na suštinu. Naravno da nema normalnijeg i očekivanijeg poteza u ovom trenutku nego da Patrijarh podrži predsjednika Srbije. U ovim teškim trenucima šta će da uradi Patrijarh Porfirije nego da otrči i da nađe utočište kod svog predsjednika. Meni ono što je malo zaparalo uši u celoj ovoj priči, to je da ni jedan jedini put nisam čuo Patrijarha Srbije, Porfirija, Srpske pravoslavne crkve Porfirija, da je rekao bilo šta po pitanju sporazuma o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine.
apsolutno sam... Ostao bi bez para. Pa e, to, apsolutno sam siguran da bi patrijarh da sluša duboko sebe, da sluša u dubini svoje iskrene pravoslavne duše, osudio bi prihvatanje takvog sporazuma, ali pretpostavljam da to nije racionalan potez, jer onda mnogi novci se ne bi slili u crkvu, tako da meni je to samo čudno. Nikada mi neće biti jasno zašto i kako može to, ako ćemo reći za ženu advokata, advokatkinje ili advokatica ili psihološkinja ili sobarica ili tako dalje, zašto to može da uništi brak i da uništi svetu bračnu vezu, a poprilično sam siguran reći jednoj jedinoj ženi da je jadnica i bednica nije ništa gore i ružnije od onoga što je Marko rekao. Tako da, eto, drago mi je što je, ako Mare mogu da kažem, koristit će jednu lepu srpsku izreku, rupa našla zakrpu i sve to funkcioniše dobro u tom njihovom svetu. A ako se slažeš, mi smo imali tu sreću da prošlog petka prisustvujemo najvećem opozicionom skupu ikada u istoriju Beograda, pa da vidimo samo ovako jedan kratak segment uz jednu prigodnu pesmu, Mare. Jednoga jutra kad se probudi, o bela čao, bela čao, bela čao, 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 ranu zoru. Ja se probudim, a okupator beše tu. Draga, ja odoh u partizane, o bela čao, bela čao. Znaće svakom, znaće u srcu, o bela čao, bela čao, bela čao, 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 znaće svakom u svome srcu, da to sloboda miriše. I znaće svakom u svome srcu, da to sloboda miriše. Pa znaš šta, lepo je što se skupilo toliko ljudi, a ne znam koju emisiju već ponavljam, da ne vidim rezon u tome da onda tolike ljude okupiš, povedeš na gazelu, a onda se tamo ne desi ništa. Mislim, stvarno ove šatore ću da preskočim, jer to je bilo bolje preskočiti nego komentarisati. Ono što jeste dobro, to je da takva kritična masa očigledno jasno zna zašto je na ulicama, zbog čega su izašli napolje. Ono što jeste bedak, to je kod tih nedeljnih protesta da nedelju za nedeljom polako se udaljavaju od nas i 3. i 4. maj i sve više nasmejanih lica tamo i sve više reči ovo je lepša, fina, pristojna Srbija, mirna, protiv nasilja, kako smo lepi i nasmejani, ali nam fali 18 žrtava. Dakle, ono što
mi ljudski smeta, to je karnevalski pristup, koji je neizbežan kad je protest jednom nedeljno u nekoj mojoj zemlji iz mašte. Protest je krenuo odmah, svaki dan u svim gradovima Srbije, i ovo je dobro. Ono što čekamo sada je 26. maj, takozvani kontramiting, i ja verujem da će taj kontramiting biti fijasko, ne što se tiče broja ljudi, nego što se tiče vajba. Tu neće biti klicanja vođi, osim ako ih ne budu štrecali ovim elektrošokerima, da je aj sad se deri, sad se deri. Videli smo, vidjet ćemo Magareće Kutku kako su posti prolazili u Pančevu. Posle kontra mitinga takozvanog ćemo imati prilike da vidimo da li će se nešto promeniti u strategiji protesta. Ti si bio na protestu, kako ti komentarišiš? Pre nego što bilo šta kažem, samo bih zamolio režiju da, Marko, ako možete da stavite preview gore u njegovom levom ili desnom gornjem uglu, da bi mogao da vidi šta se dešava. Ono što smo imali ranih, nemam baš dobru komunikaciju Marko, sa Markom. Marko, vidi sve, nemoj da vidiš. Ok, hvala režiji. Elem, šta sam teo da kažem? Hteo sam, Mare, da kažem da jeste, bio sam na ulicama. I ono što je za mene utisak sa ovog posljednjeg protesta, Mare, to je da prethodna dva protesta uvek bilo pitanje koliko nas je. A sada se već sve glasnije postavlja pitanje šta dalje. Ja neću biti neko ko će da deli pamet i lekcije opoziciji, jer nisam niti pozvan, niti sam sposoban za to opozicije. Ali ja stvarno preklinjem opoziciju da polako smisli šta i kako, jer imamo situaciju da iz petka u petak, odnosno sad u subotu, bit će sve više ljudi, jer ova vlast ne prestaje da nas izaziva i da nas poziva na ulice. Tako da ja očekujem da će u subotu tek biti naroda, izuzev ako ne bude neka oluja i ne znam, neke vremenske neprilike. Ali jednostavno među građanima se čuje pitanje šta sada, kako dalje. Što se tiče zahteva, zahtevi su sročeni takvi kakvi jesu. Postavlja se nekad i neko pitanje zašto bismo sada zbog anketnog odbora blokirali Gazelu. Svi ti zahtevi, očekivao sam da će svi ti zahtevi da se stope u jedan zahtev, pošto su ljudi iz opozicije rekli da je petak u 18 sati krajnji rok da se ti zahtevi ispune. Zahtevi nisu ispunjeni. Ni jedan jedini zahtev nije ispunjen. Ovo što radi Aleksandar Vučić, radi tačno samo da bi razvodnio ne samo ove proteste, nego da bi razvodnio i zahteve. Jer mi sad u Skupštini imamo raspravu, izveštaj, ne znam, o radu policije, o radu REM-a, o zahtevu za smenu i tako dalje. I ništa se od toga neće. Niće se REM smeniti, niti će Gašić podneti ostavku, a ima razloga zašto mora da bude smenjen ako ne već podnese ostavku. Tako da bi ja samo voleo da ako dolazimo na te proteste, da konkretnije znamo šta nam je činiti ili da se jasno i glasno kaže mi ćemo ovako da protestujemo dok se ne usvoje ovi zahtevi, ali onda nemojte da govorite te u šest je u petak, te u sredu i tako dalje. Zahtevi koji postoje, postoje, podržavamo ih, izlazimo na ulicu. Veliko hvala Beogradu za stvarno što je izašao na ulicu. To je, i ti si, Mare, u svoj kolumni primetio da je to neki, između ostalog, i neki novi svet koji se pojavio. Puno mladih ima, toliko, to je bilo prosto neshvatljivo da se ti nalaziš ispred Savezne skupštine, odnosno ispred Skupštine Srbije. Na kraju, ono, još nije to ni kraj kolone, nego u tom se trenutku tu našao, a da je početak te cele nepregledne kolone tamo negde na sredini Gazele. Tu se više ne radi koliko ima ljudi. Ostvarili smo veliku pobedu samim tim što smo izašli, što smo pobedili taj strah i što
nijedan papirić na ulici posle nas nije ostao, nijedna plastična flaša, što govori o tome da stvarno se okrećemo ka toj nekoj boljoj Srbiji. I ono, Mare, što bih ja volao tebi da kažem, to je da sam na ulici po prvi put posle duže vremena video onu Srbiju o kojoj maštam i onu Srbiju o kojoj sam pisao i onu Srbiju o kojoj sam govorio u DLZ-u. Dobro. Tako ja sam video neku Srbiju, a čuo sam reči pesme koje su u popurnoj suprotnosti od onoga što se dešava na ulicama. Dakle, lepa je to pesma i sve je u redu, ali ovo su mirni i fini protesti, nisu odlazak u partizane, svakako. Kad je reč o zahtevima, a te šta, zahtevi, bit ćemo ovde na autoputu dok se zahtevi ne ispune. I u 6 otišli sa autoputa, a zahtevi nisu ispunjeni. Ali to nije bitno, očigledno. Znači, ono što je najbitnije kod ove situacije, to je da narod nije tu ni zbog tih zahteva. Narod je tu zato što ima očigledno nasušnu potrebu da se okupi. To je potreba kada su teška vremena, kada su gadna vremena, kada su smrtonosna vremena, da se okupiš. Prosto da dođete i da vas bude što više na jednom mestu. To su primalni arhetipovi, razumeš, koji idu još iz davnih doba, da kada je neka velika frka, a dva masovna ubistva u dva dana jesu velika frka, još veća frka jeste režim i režimski mediji koji su stvorili atmosferu neprekidnog nasilja i terora u ovoj zemlji. Tako da super je što narod samo od sebe ima tu potrebu i odlično je što kada neko iz opozicije pokuša da uradi nešto što je po narodu besmisleno, narod ode onda kući. Ali sledeći put opet dođe i doći će u još većem broju, sigurno. Zato što, kao što reče neko iz opozicije, mi smo tu samo da ima ko da prijavi protest i da neko odgovara za to. Iz najbolje namere. To ako zahtev neki prođe, nema veze. Znamo mi šta narod viče. Narod viče Vučiću ostavka. To je nešto što opozicija ne viče. Tako da malo se razlikuju zahtevi, ali naroda ima jako mnogo, ne samo iz Beograda, bre Nenade, znači sam iz koliko gradova je ljudi došlo u Beograd u petak da prošete. Ma naravno, i to je Mare, ta energija, to je ta želja za nečim boljim u Srbiji koju ja jednostavno ne mogu rečima da opišem. Masa ljudi s kojima sam govorio i razgovarao na tom protestu su oduševljeni da u situacijama kada jedan drugog slučajno gurnu u toj masi, vi dobijete ono, joj, izvinite, molim vas, i tako dalje. Znači, bez jednog prekog pogleda jedne preke reči, ne računajući ono što je bio onaj napad na Savu Manojlovića, tu je stvarno bilo svašta, Marko. Ja sam tu video i ljude iz obraza i video sam te patrole, video sam tog čovjeka koji je bio u zatvoru posle onog mitinga. Na svu sreću, stvarno se ništa nije desilo. Ja se nadam da se ništa neće desiti, ali eto, apelujem samo na opoziciju da malo oslušne glas naroda i da svi mi moramo da se naoružamo strpljenjem, jer ovo kad smo radili i kad smo pokazali ovoliku snagu, da su čak i one najveće zvezde režima počele da uvažavaju to da nas je bilo na ulicama i da nismo bagra, bez obzira što to, na primjer, Boško Ničić iz Zaječara, gradonačelnik, kaže za nas, počeli su da malo šalju neke drugačije tonove. Naravno, to ne možete očekivati od Vučića, to ne možete očekivati od Ane Brnabić, to ne možete očekivati od Orlića i svih njih, ali polako stvari kao da govore o tome da ni oni nisu slepi, bez obzira koliko god
im je tamno ispred očiju. Ono što je, Marko, mnogo zanimljivije, to je njihov odgovor na sve ovo, međutim i rasprava koja se desila u Americi. Detailed reporting from the New York Times magazine a few weeks ago asserted that connections between the Serbian government and gang violence in both Serbia and North Kosovo, carrying out murders and intimidating political rivals in the media. Is this reporting credible, Counselor? We believe it is. I mean, I can't speak to the specifics of the article, but there is absolutely a lot of corruption and gang violence. So what are the real prospects for a reliable partner in Serbia with that background? Well, something, Mr. Chairman, we have to test. And we have to, again, we're doing this with eyes open, but we are holding Vucic to account and his colleagues to account for their corruption, for their behavior and activity. We have issued sanctions against many folks throughout the region. I da vam kažem još jednom vama i vašim koalicijnim partnerima, niko nikoga neće juriti po Srbiji. Niko nikoga po Srbiji neće juriti. U Srbiji se vlast neće menjati na izborima. U Srbiji neće biti Majdana. I danas iz raznih službi mi dolaze podaci i kažu nam naše sestrinske službe sa istoka. Ovo su pokušaji obojenih revolucija i tako dalje. Neka živi naša Srbija! Vidimo se za 7 dana u Beogradu! Svi u Beograd! Živa Srbija! Amare. Okej, ja razumem komplikovano situacije. Već sam rekao, zbog toga ću njakati, neću psovati. Eto, pošto je to, ja mislim, jedini pravi problem na putu ka slobodi i ka pobedi. Retorika premijerke je takva zbog njene frizure. Kad tako nabiješ frizuru, viš kako sam ja nabio kapu, da bude miran. Razumeš? Kada stavim kapu, onda mali Mare nema kuda da izađe. Razumeš? Znaš, čujem ja njega, razumeš, da bi on svašta sad rekao. Ali ne može, stavio sam kapu. Mare, izvini samo, jesi primetio šta je rekla Ana Brnabić? Jesam, primetio sam. Da neće da se menja vlast na izborima. Da. Oni su toliko, u tolikoj nervozi da ne kapiraju više šta govore i u pravu su. Dobro, ona generalno ne kapira šta govori. Pa ne, Mare, ali rekla je istinu. Rekla je istinu. Ti možeš da zamisliš situaciju da u ovoj zemlji se promeni vlast i da Ana Brnabić i Vučić izađu i kažu da pobedili ste, predajemo vam. Ja to ne mogu da zamislim. Ja mogu da zamislim. Možda zamisliš da Ana Brnabić čestita nekom i da prizna da je izgubila na izborima? Ne, oni će da budu sore loseri, razumeš, ali u jednom trenutku kada dobiju naređenje da moraju da izgube izbore, onda će da budu malo nadrkani, malo nadureni i moraće da priznaju. Znaš, nemojmo ovaj režim porediti sa režimom Slobodana Miloševića, nisu mu ni do kolena. Ti vidiš, brate, šta radi jedna frizura, njoj ometa frizura, da iz mozga misli izlaze napolje koherentno. Znači, ona je htela da kaže, uveren sam da je htela da kaže da će se u ovoj zemlji vlast menjati na izborima, ali ona ima stravičnu tremu. Nju su zebavali u toj skupštini kako nikada ni na jednim izborima nije učestvovala. Ona je možda zato to rekla. Vlast se neće menjati na izborima, jer ona je vlast koja nije promenjena na izborima. Ona ni na jednim izborima nije učestvovala. Nije bila ni na jednoj listi. Ona je od 2016. premijerka bez izbora. Tako da što se nje tiče, ona nije navikla na izbor, ona ne zna kako da upotrebi reč izbori u rečenici. Eto, ništa strašno za Anu Brnabić. Navikli smo. A što se tiče Firera, izvini, ono urlikanje, on je jedini koji je urlikao u Pančevu. I oni koji su terali narodu torove i oni koji su sprovodili disciplinu. To je bilo jedino urlanje u Pančevu. Nije bilo urlanja, i sam si rekao, iz publike Fireru naš ili
šta god, brate, Vučiću, Vučiću, otko znam, šta se viču uopšte na naprednjačkim mitizima? Ništa, ne viče se ništa, jede se sendvič, brate, zna se kako, se, kako to ide. I zato sam pesimista u predsednikovo ime kada je reč o tome kako ćemo proći kontramiting 26. Zato što ti možeš da okupiš 1000 autobusa i 100.000 ljudi, ali u kom će fazonu ti ljudi biti, to ne možeš, brate, ni da zamisliš. Da, to će biti tuga i jad. Ono što primećujemo, to jeste da je malo taj međunarodni pritisak počeo da deluje. Bio je pisao New York Timesa, onda su neke druge svetske novine pisale o tome. Evo sad se povela rasprava o tom pisaniju i u Kongresu i tako dalje. Ali ono što je mnogo bitnije i važnije od svega toga, dolaze dani koji će biti veoma zanimljivi. Vučić će nešto morati da ponudi, moraće da sedne da razgovara i da pregovara šta će od svega toga videti. Uostalom, evo, ostalo još nekoliko dana do tog čuvenog te čuvene skupštine kada će on odstupiti sa mesta predsednika, kada će ga zameniti neka tročlana aždaja. Koliko smo shvatili, neće biti novi predsednik SNS, nego će biti neko tročlano predsedništvo i tako dalje. A sve to i mnogo drugih stvari možete da pročitate u našem Danasu i u našim novinama Nova. I nemojte nikada da zaboravite da je to naše nacionalno blago, isto kao i naš portal Nova.rs. Veliki pozdrav za portal koji ovih dana mnogo toga izgura na svojim leđima i bori se ko lav u ovim trenucima da informacije što čistije, što proverenije stignu do svih nas. Mi idemo na kratak džingl i vraćamo se u studiju. Dobar. Loš. Zao. Poštovana publiko, dobar, loš, zao, 2-5-8 nosam, a naš gost prvi put u istoriji dobar, loš, zao, agronom, poljoprivrednik Dušan Tufekđić. Dušan je čovek iz Šapca, jedan bundžija, jedan od onih koji su postigli dogovor s Vučićem, a ne, nije. Dule, jesi postigao dogovor s Vučićem ili nisi? Dva, samo neću da vam kažem još koja. Dobrodošao u Dobar, loš, zao. Nena će odmah da te preuzme. Ono što je obeležilo, između ostalog, protekli period, to je bila i posle duže vremena jedna ozbiljnija pobuna poljoprivrednika koji su na nekoliko lokacija u Srbiji izašli sa svojom mehanizacijom i nekako pokušali da svoje probleme stave u prvi plan, ne bi li se nešto tih problema rešilo. Prvo što se desilo se da ih je Ana Brnabić oladila, a onda su oni oladili Vučića, rekli su da nemaju šta s njim da pričaju. Krenule su ove blokade, onda je krenulo malo ucena, naročito u Pančevu, gde smo videli da i generalni sekretar vlade Srbije, gospodin Nedić ili Medić, sad mi stade mozak, je vodio neke fine intelektualce u crnim majicama, kratkih rukava, kratko pošišanih, nabildovanih i tako dalje. I na kraju smo došli do nekog sporazuma koji imaš ti tu pored sebe, a dao si i meni. I ja koji sam potpuni laik za poljoprivredu, ovde nisam primetio da je mnogo toga ispunjeno, gotovo ništa, od onoga što su poljoprivrednici tražili. Kakav je ovo sporazum o međusobnoj saradnji u oblasti poljoprivrede između vas, poljoprivrednika, i države Srbije? Uzem i pola od onoga što sam hteo da kažem. Za početak prvo da se zahvalim što ste me pozvali, jer niste mi dali priliku na početku da pozdravim vaše gledaoce i fanove. Izvoli. Izvini. Da vam kažem, bez obzira kako to kome izgledalo, ovo je prvi put da je svih 7 udruženja uspelo da ostane nepodeljeno. Uspeli su da, jer do sada svako, ali apsolutno svako, svaki protest poljoprivrednika, pa sećite se i onog na kraju krajeva 2007. posle onog batinjanja na mostu u Šapcu, isto, uvek je neko bio kupljen. Ovde imate 7 udruženja koji treba da budu seme za budućnost poljoprivrednika. Ja ne kažem da u ovom sporazumu nema svašta,
ali su ti ljudi nešto postigli. Prvo su rekli ne Aleksandru Vučiću, šta je on imaju da razgovaraju s njim, ko je on? On uopšte nije neko s kim treba razgovarati. Ja kao poljoprivrednik mogu da razgovaram sa ministarstvom poljoprivrede, ministarstvom ekonomije, ministarstvom financija. To su ministarstva koja imaju dodir sa poljoprivredom. Predsjednik sa njegovih nekoliko ovlaštenja, o čemu onda razgovara? On prima sve i svašta, odlučuje o svemu i svačemu, o pojedincima, o sudbini bilo koga od nas. Da, ja se slažem. Evo ovdje sam naslov ovog sporazuma kaže sporazum o međusobnoj saradnji u oblasti poljoprivrede. To kad pročitate da nema ništa dole, da li bi svi normalni ljudi pomislili da je ovo nešto između dve države? Neki sporazum između dvije države o agrarnoj saradnji. Ovdje ima i dobrih stvari. Znači, u ovom trenutku poljoprivrednici su i zadovoljni nekim stvarima, jer su zaista na rubu egzistencije. Svi oni normalni i pošteni poljoprivrednici koji žive od svog rada. Ne oni koji od svake vlasti dobiju bespovratna sredstva. Ili od Krkobabića, od Ministarstva za ruralni razvoj. Tu se zna ko dobija. Evo, dođete u Dublje, selo kod Šapsa. Tu ne znam da li je neko bio na protestu u Bogatić. I tako što vidite ljude koji su pre 10 godina imali krušku na sred dvorišta, sad im imanje vredi milione. I to je neka konstanta zadnjih 20-30 godina. To nije ništa novo. Ali ono na što bih ja ukazao, što se meni lično u ovom sporazumu, da, bitno je reći isto da ti isti poljoprivrednici nisu potpisali da neće izlaziti na ulice. I to je traženo od njih. Svašta je traženo. Bilo je ucena. Ja nisam učestvovao na pregovorima, zato što eto malo se bavim nekom tom lokalnom politikom. Tako da su učestvovali samo poljoprivrednici koji se time ne bave i to je bio zahtev od ministarstva. Ali ovdje imaju dvije stvari koje mi se ne sviđaju. Prvo, ukidanje 50% naknade za odvodnjavanje. Pa čujte, ako će oni da ukinu tu naknadu za odvodnjavanje, a ne budu čistili kanale, pa mi ćemo proći onda kod 2014. godine. A ja znam da sam prošao tako da ništa nije ostalo. Da, kanali se inače slabo čiste u posljednje vreme. Ako će ih tako skinuti, onda bolje da ih ne skidaju, bolje da ih plaća. Onda imate u ovom jednom članu, kaže, sprovesti analizu kontrole uvoza mlijeka i mliječnih proizvoda. Ljudi, da li ovo ima neke logike? Sprovesti analizu kontrole uvoza. Sprovesti kontrolu uvoza mlijeka i mliječnih proizvoda, razumijem. Ili analizirati uvoz, ali sprovesti analizu kontrole, to je potpuno besmisleno. Potpuno besmisleno. Ima još nekih opštih tačaka koje oni ne vjerujem da će primijeniti. A dobro, ovo je nešto što je krenulo i izazvalo revolt i došlo je do toga da smo se mi svi ponadali, evo konačno i poljoprivrednici sa nama. Jel? Pa čujte, jesu poljoprivrednici. Poljoprivrednici jesu svakako sa svima ostalima. I poljoprivrednici nikako, nekako najmanje štrče koliko god to gledalo drugačije sa strane. Ali morate znati da u ovom trenutku u Srbiji su poljoprivrednici najsiromašniji i najpotlačeniji deo društva. Ja čekaj, samo jedno pitanje koje je meni potpuno nelogično i nejasno. Poljoprivrednici se uvijek žale na male cene te otkupe. A mi građani nikad skuplje nismo ništa plaćali kad je u pitanju hrana. Meso je otišlo drastično, na pijaci su proizvodi otišli drastično. Ko onda tu zarađuje ako ne zarađujete vi koji to proizvodite? Ako ti proizvodiš krompir i na pijaci on košta sada, ne znam, 250 dinara mladi krompir, kilo 300, pa kako ti ne zaradiš onda? Ja ću vam reći da je taj pomenuti mladi krompir je negde oko 100-120 dinara na veliko. Ja ne znam da što ga vi plaćate 250 i kome ga plaćate 250. Pa plaćamo ga u prodavnici na pijaci. To onda nije pitanje za mene kao poljoprivrednika. Cena mlijeka je prosječna cena, zadnja cena otkupa mlijeka jednog od ljudi koji su pregovarali ovdje, jutro sam ga pitao, je bila 57 dinara sa 4% mlječne masti ili sad se to u proteinima nešto meri. Gdje je razlika? Koliko je u prodavnici? Možete da nađete ispod 140 dinara litru mlijeka. Imate ovdje uništeno stočarstvo. Uništene sve grane poljoprivrede.
potpuno uništene, devastirane. Uvoznički lobi je previše jak. Mi imamo kao poljoprivreda veliki problem zaista sa SSP-om. Kad kažem SSP-om, mislim na sporazum iz 2008. Da me gospodin Đilas ne bi pogrešno razumeo, ne bih to voleo. Taj sporazum je jako negativno utiče na poljoprivredu. Jer srpska poljoprivreda nije spremna da se bori sa poljoprivredama kakve su poljoprivrede Evrope. Jer u te poljoprivrede se ulaže, pa mogu reći, i 100 godina. Vi imate holandsku strategiju razvoja poljoprivredne proizvodnje koja traje 100 godina i koja se ne menja. Oni su zacrtali pre 100 godina kako će da funkcioniše njihova poljoprivreda. Mi to nemamo. Mi nemamo nikakvu strategiju. Evo, mi gasimo vatru sa ovakvim stvarima, sa ovakvim sporazumima koje, ponavljam, za ovo su izborili ti ljudi koji su blokirali. I to mora biti seme da se okupe sada i proizvođači stoke i da se okupe i voćari i povrtari i svi ostali. Mare, ili imaš ti nešto da pitaš u poljoprivredi? Imam. Zanima me, evo ja sam promenio tri zemlje Evropske unije poslednje tri meseca koga sam relociran. I u sve tri zemlje bio sam u megamarketima i proučavao sam cene i proučavao sam poreklo proizvoda. U sve tri zemlje insistira se da su proizvodi, većina proizvoda osim onih egzotičnih, da su lokalni proizvodi. Dakle, da je lupetam, ako smo austrijski, da je mleko austrijsko, da je meso austrijsko, da su jaja austrijska iz ovakvih i onakvih kokošinjaca. U ovim drugim mestima isto tako. Dakle, i ti proizvodi svi do jednog su jeftiniji nego u Srbiji. Kako je to uopšte moguće dostići? Vrlo jednostavno. Prvo, svaka država normalna ne bi uvozila ono što može sama da proizvede. I to sve normalne države rade. Ja sam pre 20 godina predlagao zašto mlekari u Mačvi, na Mačvu ću se skoncentrisati, zašto mlekari u Mačvi nemaju svoju mlekaru? Zašto voćari nemaju svoje hladnjače? Zašto proizvođači stoke nemaju svoje klanice po Srbiji? Mi čak ne tražimo da nam država daje subvencije koje daje i Kinezima i Nemcima po 40.000 za radno mesto. Samo treba logistička podrška. Uz logističku podršku i uz edukaciju tog stanovništva i tih ljudi, pa zamislite vi prvo u Mačvi, dotakli smo se i mleko, je nekako najčešća tema ovih dana, zamislite vi u Mačvi jednu fabriku mleka, prerađivačku industriju, koja bi okupila 1000 proizvođača i ti 1000 proizvođača bi to koštalo 4-5.000 evra po svakom od njih ili procentualno, zavisi koliko mleka proizvodi, na 5 godina. Od države se ne traži novac, uzima se kredit od banke. Znači, traži se logistika da država pomogne ili opština da se to uradi po principu ključ u ruke. Da, možda sve to podseća naše poljoprivrednike na zadruge. Ma da, upravo to. Znači, jedan novi, sasvim novi vid zadrugarstva. I zamislite vi kad imate tu mlekaru koji će raditi građani, neće motati kablove, neko radit će u mlekari, da će ti građani deliti dividendu sa proizvođačima, gde će proizvođači, sem proizvodnje mleka, imati još jednu korist, to je razliku. A zašto se to ne uradi? Samo sekund da završim, izvini. Da će imati koristi tu, gde će imati geografsko poreklo, recimo građani Šapca će znati da to nije mleko u prahu, kome je istekao rok, da to nije mleko iz uvoza gde su krave jele hranu koja nema veze sa onom hranom koju jedu ovde. Nisu jele kukuruz, nisu jele lucerku i sve ostalo, nego su jele koncentrovanu hranu iz vreća gde se nalaze sve iz konditorskih i drugih industrije, čemu je prošao rok, gde ima mnogo aditiva, mnogo hemije i mnogo svega ostaloga. Evropa, Marko, ti si pomenuo, u Evropi su, zašto su cene takve? Prvo, u Evropi je taj sistem subvencija, one uopšte nisu predviđene kao nešto što će biti pomoć poljoprivredi. To ne treba da bude pomoć. Oni su se odlučili da jednostavno te subvencije budu zarada poljoprivrednika, a da cena koštanja bude u stvari proizvođačka cena. Odnosno, da bi građani došli, da uprosti maksimalno, do jeftinije hrane,
poljoprivrednici će dobijati kroz subvencije zaradu, a cena samog proizvoda će biti jeftinija na tržištu. Evo, imate jednu zemlju Europske unije gde vam je u maloprodaji cena mleka ista kao cena koja se plaća proizvođačima. Ali oni su mnogo dalje stigli od nas. Stvar je u tome da isti ti lanci imaju svoje sestrinske kompanije u Srbiji. Dakle, drugačije se samo malo zovu. Ali je vlasnik isti. Proučavao sam, zato što mi je bio zanimljiv taj fenomen i zastrašujući sa druge strane, zato što u Srbiji opet, dakle, isti ti lanci, kada pogledate proizvode u Srbiji, tu prvo poreklo hrane nejasno. Nema jasno naznačenog porekla hrane, osim, ok, kod nekih konzerviranih proizvoda gde lepo piše da je proizveden na Kosovu, pa je izvezen u Indoneziju, pa je odande uvezen u Poljsku i onda iz Poljske je uvezen u Češku, da bi onda odatle bio izvezen u Panamu i odatle uvezen u Srbiju. Eto, to su retki proizvodi gde može da se vidi poreklo. Ali ovi naši proizvodi, što vi kažete, znači mi nemamo pojma odakle dolaze jaja koje se pojavljaju, da ne pričamo o pijacama, da, niti kakav je kvalitet toga. Boji se da je na zapadu kvalitet strogo kontrolisan, a da je kod nas strogo nekontrolisan, a skup. Na zapadu jeste kontrolisan kvalitet, ali ih se ja u jednom delu ne bih složio. Još uvek je naša hrana mnogo kvalitetnija od te koju uvozimo. Ne samo sa zapada. Imate recimo krompir iz Francuske, krompir iz Belorusije. Ne zna se koji je gori. Znači 14%, 15%, 16% suve materije. On izgleda lepo, divno, međutim, nećete ga pojesti. Naš krompir, bilo kakav, onaj najružniji koji vidite, ima 24%, 26% skroba. I vi probajte jedan i drugi. Ja ću vam ostaviti da probate ako ste razboloženi ovde, pa da vidite kakva je razlika. Naravno, znam ja da postoje nesavisni proizvođači u Srbiji, ali i to treba regulisati. Ja, recimo, kao proizvođač koji, kao robni proizvođač, prosto moram da radim analizu svega onoga što proizvedem. I to je sasvim normalno. I tu država isto treba da uloži novac. Ako u kontrolu kvaliteta, po zavodima za javno zdravlje, gde već gde se sve to radi. To nije problem. To nije nikakav problem. I to treba raditi. I ja nisam neko ko je protiv toga. Ali samo, Marko, malo pre sam bio slikoviti, ponovit ću još jednom. Evo, recimo, aflatoksin. Ovo nikad niko nije izneo. Ja ću vam izneti ono što sam čuo od svog profesora sa poljoprivrednog fakulteta. Pričamo o aflatoksinu. Njega malo ima u toj Poljskoj, u Holandiji, u Nemačkoj. Zašto ga ima malo? Zato što malo kukuruza ima u toj stočnoj hrani, oko 10% najviše, jer su deficitarni sa kukuruzom. Aflatoksina kod nas ima više i bilo je 0,5 kod nas, u Europskoj uniji 0,05, zato što dominira kukuruz i ishrani, što je dobro što dominira kukuruz. Da bi se vama nešto desilo, ako je aflatoksina više od 0,05, odnosno između 0,05 i 0,5, vi treba da pijete 600 litara mleka dnevno dve godine da bi doktor posumnjao da ste povratili zbog tog mleka. A to je isto mleko koje uvozimo iz Poljske. Ono nema aflatoksina. Ali šta ima? Malo pre sam pomenuo i ponovit ću. Znači, celokupna prehrambena industrija, konditorska, sve otpada, sve ono čemu je istekao rok, što je već puno aditiva od kekseva, čokolada i svega ostalo. Se to ponovo melje, pa ponovo tretira, pa termički obraduje, đuje, pa se od toga pravi stočna hrana. E, šta ima u tom mleku? Zašto neko ne kaže šta ima u tom mleku? Probali ste to poljsko mleko? Pa ste ne, hvala. E, pa probajte kada vidite kakav je ukus našeg i tog mleka. Nisam imao tu priliku, ali ono što hoću da kažem, pored toga što ti obrađuješ blizu 100 hektara zemlje, uglavnom povrća i ratarstvom i povrtarstvom se baviš. Ti si i član predsjedništva pokreta Buđenje i aktivno si učestvovao u svim protestima i svim dešavanjima od protesta protiv litijuma do evo ovih sada poslednjih. I ti si, kao i mi,
učesnik tih protesta, građanin koji ide tamo. Kako se tebi čini ovo, da aktualizujemo malo priču, kako se tebi čine ovi protesti u Beogradu? Ja ću za početak da budem jasan. Prvo pozvati sve građane u subotu na novi protest. Znači, to, oko toga nema spora nikakvog. Desile su se te strašne tragedije. Ja ovom prilikom saučestvujem sa svima koji su doživjeli te strašne gubitke i to se ne može ni opisati. Ja sam sutradan napisao na društvenim mrežama kako ćemo sutra živjeti bez te dece. I strašno je što se to desilo i što je to negde i povod za ove proteste, jer onda se Pandorina kutija praktično otvorila i ljudi su nezadovoljni s pravom, gnevni, puni su mržnje pod navodnicima prema ovoj vlasti, prema svemu ovome što ona vlast radi, od realitija do govora mržnje u medijima, pa čak predsjednik države koristi isključivo govor mržnje. Evo sad smo videli i premijerku koja psuje. Znači, to je ovaj narod izvelo na ulicu. Ne možemo reći da narod nema empatiju, ne možemo. Ne bi ja rekao ni da je narod glup. Nije ni malo. Znači, ovo je trenutak koji je narod izveo na ulicu. I ne samo zbog ovoga što se desilo. Ovo, narod glasno govori da je do svega ovoga došlo nebrigom ove vlasti i ove države. Narod glasno govori da se u ovoj državi krade, otima, stranački zapošljava, da su ovdje jedni privilegovani, drugi potlačeni, treći ucenjeni, kao što će ovi u petak doći na miting u Beograd. Ucenjeni do kraja. Ja bih i njih zaštitio. Ja bih njih zaštitio tako što bi blokirao dolazak njihov u Beograd. Ljudi bi onda imali razlog da ne uđu u autobus. Znate? Imaš empatiju prema tim ljudima koji moraju? Pa tu imamo dva odgovora. Ja iz mog ugla ne znam šta bi mogli da mi urade i kako bi mogli da mi kažu da ja sutra za godinu dana kad mi dijete završi fakultet da ga učlanim da se zaposli. Znači, ja znam da bih jeo koru od drveta i to isto moje dijete, ali ne bi to mogao da uradim. Postoje ljudi koji to urade. Ja ne mogu da kažem da ih ne razumem potpuno. Znači, ja to ne bih uradio. Ali ne možemo ih osuđivati. Ne, ja ne osuđujem, samo nemam razumevanja. Nego jednostavno moramo doći u situaciju da kad se ova vlast promene, a nadam se da će to biti ovih dana, da budem iskren, jednostavno do toga više ne dolazi. Da vi više ne gledate ko je član koje stranke kada neko konkuriše za posao. Pa više će vas ceniti. Pazite, Vučića će izdati prvi ti koje je on zapošljavao, koje on ucenjuje, kojima uzima novac svakog mjeseca od plate, koji im produžuje na neodređeno, koji traži da izvede još 10 na izbore, koji traži još 10 u autobusu. Oni će ga prvi izdati. A zamislite, recimo, da imate vlast u Srbiji kao u normalnom svetu, gdje nikoga ne interesuje koja ste vi stranka. I odite, zaposlite se i kažete ovako, pa pogledajte, do juče je to izgledalo tako što se zapošljavali ljudi, morali su se učlaniti u stranku da daju neki novac. A ja sam se zaposlio da neko na konkursu prepoznao moj kvalitet. Pazite, ovo nije počelo sad. Ovo je počelo malo pre Vučića, ali je sad kulminacija svega toga. Sad je to otišlo bez traga. Mare, pre nego što ga pitaš, da pitam i tebe, ali imaš ti empatiju prema ljudima koji moraju? I sam samo jao. A? Ja verujem u njih i to je ono što sam hteo da pitam. E, dobro, Duleta. Ja se izvinjam. Ja jedini nemam. Pa ne, znaš kako? Imamo s jedne strane opoziciju koja pokazuje, znamo, Nenade, ih ti i ja sve vrlo dobro. Dakle, imamo njih koji treba da ruše režim, a s druge strane imamo tu gomiletinu tih naprednjaka kojima će možda u jednom trenutku da pukne film. Možda u jednom trenutku. Ja sad ne znam, evo, Dušane, reci mi ti, šta misliš da će da bude odlučujući faktor u rušenju režima, osim stranog faktora? Da li će to biti pobuna unutar SNS-a ili će to biti majstralna strategija pobedničke opozicije?
prvo moram reći da ne bih voleo da se ova vlast ruši iz inostranstva. Sa bilo koje strane, jer onda dolazimo u situaciju da smo opet nekom nešto dužni. Nadam se da će ovaj narod ovu vlast skinuti. Ja verujem u te ljude koje si ti, Marko, pominjao, jer njima će prekipeti, ali njima treba pružiti podršku iz jednog razloga da se oni ohrabre. Kad se oni ohrabre, da znaju da im se ništa neće loše desiti posle smene ove vlasti, ako nisu ukrali, ako nisu prevarili, onda je to neka druga priča. I ti ljudi u stvari su potrebni za isto tako za rušenje ove vlasti, kao i ovih 300.000 ljudi koji je bilo prošli petak u Beogradu. Jako su potrebni ti ljudi, ali se moraju ohrabriti. Svakako. Mare. Hvala. A šta, eto, odgovor mi čovjek ovaj, na pitanje, jedino s ti ne slažeš, Nenade, ti si... Ti, pa ne, zato što, znaš, ne mogu. Ja jednostavno ne mogu da vidim da čovjek ne može da kaže neću. Razumeš? U ostalom, predsjednik države je pozvao svakoga ko... na koga neko pritiska da dođe, da ne uđe u taj autobus, pa će čak i Đuka to isto ponovio više puta. Tako da ljudi nema straha, lepo su vam rekli, ako nećete, nemojte, ako uđete, onda nemojte da se ljutite, mislim. Onda nemate pravo da se bunite posle, tako? Ali je teško reći neću. Teško je i to košta mnogo. Ne samo novca, košta svega, košta života. Evo, znate, evo, izvini, ne, izvini, koliko je nas... koji smo bilo kada za ovih 10 godina rekli neću koštalo. Ja to se ne računa. Vidi, ja sam svaki put rekao i to neću. Se ne računa. I mnogo me koštalo. Pa? Da. To je razlik među nas i njih. Ali opet, nemojte ni tu da pravimo podelu. Dobro, ajde, nećemo pravimo zbog toga. Znači, mnogo je koštalo. Rekao si, očekuješ u narednim danima da ova vlast postane bivša. Apsolutno. Kako? Apsolutno. Kako očekuješ? Šta misliš da će se desiti? Ili kako bi voleo ti da se to desi ili kako zamišljaš da će se to desiti? A evo, ja ću da podržim opoziciju svakako da vodi i ove proteste i ovaj narod. Iako moram reći da kad sam ja dobio pretnje pre 10 dana od teh istih prijatelja iz opozicije nisam dobio podršku, ali ja ću da podržim opoziciju svakako. Međutim, videli smo da na prošlom protestu su ljudi radili ono što su neki lideri opozicije rekli. Ja bih pozvao i onu opoziciju koja nije bila na protestima, dođu na protesti i oni. Kao što su i ovi trebali da idu na neke druge proteste. Znači, ovdje se radi o ovom kriminalnom režimu. Dok se on ne skloni, u ovoj državi se neće ništa promijeniti. Dobro, i kako očekuješ da će se to desiti narednih dana? Kako su ljudi razmišljali glasno na prošlom protestu? Govorili su mi, nismo došli ovdje da se šetamo na autoput. I to je potpuno legalno. Vi ste imali 300.000 ljudi na ulici. I tih 300.000 ljudi, ću vam kažem ja, moj stav je da se nije smjelo ići ispred i od predsjedništva, skupštine, RTS-a, vlade, ministarstava. Tu je mogao jedan lep krug da se napravi oko svega toga. I onda bi narod imao razlog da ostane, a ne da se raziđe sa autoputa. A da li je možda put da... A čekajte, opozicija koja sada vodi, ove koja organizuje, koja prijavi taj... Da uzmi da kaže, ljudi, ajde, pozivamo sve, svu opoziciju, sve organizacije koje učestvuju, sve vas koji dolazite, da napravimo, da sednemo i se dogovorimo i da onda vidimo šta ćemo. Upravo je to put. Znači, opozicija mora da pokaže širinu sa jedne strane, sa druge strane da čuje narod. Da čuje narod. Ovo nije kritika, ovo je samo sugestija. Nadam se da me niko neće pogrešno razumeti. Znači, da čuje narod šta narod želi. A narod je upravo želeo neke promjene da se dese prošlog petka. Narod je upravo želeo da se ne odlazi dok se zahtevi protesta ne ispune. Narod je glasno govorio najvažniji zahtev od svih zahtjeva, to je da Vučić podnese ostavku. I to slobodno umni narod u Srbiji misli, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadao i da li uopšte podržavao ili pripadao bilo kojoj političkoj opciji. Znači, to je u stvari, kad sve sublimiramo, to je i krunski zahtev. Znači, njegova ostavka. Ko ćete razloge? Koliko je razloga dao?
ovo je ne znam koja Marko epizoda po redu gde nas dvojica i gosti naši se apsolutno slažemo u tome šta je glavni uslov. Tako, Marko? Tako je, Nenade. Da, mislim, i uopšte stvarno bi voleli da možemo da imamo priliku da pitamo zašto to nije jedan od zahteva. Ne, ne može, Nenade, kvarimo posao. Posao, kvarimo da. Posao i ovaj, svojim ponašanjem ugrožavamo pobednički put opozicije. Opozicije, e. I oni neće da dođu. A jel imaš, Mare, da pitaš još nešto ili idemo na pitanje sa Twittera? Ajmo na Twitter. Ajde, pitanje sa Twittera u vezi sa poljoprivredom. Zamolio bi režiju samo ako može da nam da ovaj pitanje. Moca pita da li je istina da su pretili poljoprivrednicima na blokadi, da li su zato spustili loptu, jer očigledno da nisu dobili sve što su tražili. I ko je i kako unosio razdor među tim ljudima? Razdor nije niko unosio, odmah da vam kažem. Znači, nije niko uspeo da unese razdor. Krenuo sam od pozadi. Dolazili su na blokade. Ja sam bio u Bogatiću kad su došli ljudi u crnoj Škodi. Ispostavilo se neki iz Šapca, neki iz Mitrovice šetali i provocirali taj narod tamo na blokadi. Jedan dan. Šta je bilo još pitanje? To da li je bilo pretnji ucena? Pretnji ucena, zato, pa su naravno, zato. Nisu zbog toga. Znači, jedan dobar deo zahteva je ispunjen. Vi morate znati da poljoprivrednici ne mogu da uzmu godišnji odmor pa da štrajkuju 15 dana i da blokiraju. Ja sam, recimo, tih svih blokada nekoliko dana u Bogatiću uspeo da odvojim noću po 10 sati da budem tu. Jer prosto posao nam je takav da jednostavno ne može da sačeka sutra. Ne može da sačeka sutra. Pa i zavisi ako je lep dan, mora naravno, da se radi. I oni to znaju i oni su igrali na tu kartu. Ali je ovo, i ovo za njih bila velika pobuna. I oni su onda, eto, izašli su u susret. Ja ne mislim da će oni ispuniti čak ni ovo što su ovde napisali. A što se tiče nekih daljih razgovora koji se pominju u ovom sporazumu sa poljoprivrednicima, mislim da će to biti opet neki poljoprivrednici koje oni izaberu ili koje Vučić nađe da odu kod njega i da za njih kažu da su to pravi poljoprivrednici. A vi pogledajte ko je bio kod Vučića, pa vidite i gde, koje, da li pripadaju i koje stranice pripadaju i da li su to pravi poljoprivrednici. Pre nego što odemo na Greći... Izvini, samo sekundu, još nisam završio odgovor, jako bitna stvar. Premijerka se jako ružno ponašala. Prva dva sastanka, koliko ja imam informacije od poljoprivrednika. Čak su tražili da poljoprivrednici potpišu da neće više izlaziti na ulicu. To ovih 7 udruženja nije potpisalo. I to svakako neće potpisati. To je mnogo bitno da se kaže. Znači, ostaće solidarni i traže podršku ostalih grana poljoprivrede, i povrtari, i voćari, i oni koji proizvode svinje. Da jednostavno svinjari, da se svi priključe, udružimo i da budemo jači i sa zahtevima kad izađemo da to budu, da stoji više ljudi. I da svi budemo jedinstveni na ovim protestima i da pokažemo da smo i jaki i pametni i zreli da uradimo konačno nešto dobro od ove naše zemlje. Svakako. Znači, prvi, mi možemo pričati o čemu god hoćemo, o poljoprivredi, o kulturi, o integracijama ovakvim ili onakvim, ali nema smisla pričati o bilo čemu dok je ovaj čovjek na vlasti i dok imamo ovakvu vlast. Znači, o čemu god da počnemo da pričamo, nema smisla, jer je sve ruinirano, uništeno, podmićeno, potkupljeno, pokradeno. Jasno. Nemamo o čemu pričati dok oni ne odu. Jasno. Mare, idemo na Magareći kutak. Idemo odmah, jel može? Dobar loš dao, 257 plus prva epizoda. Sa nama u studiju po prvi put poljoprivrednik koji obrađuje blizu 100 hektara zemlje i verujte, kad god sam ga zvao telefonom, nikad ne mogu da ga zovem, dobijem pre 7:30, gde si, kaže, u Gradini. Tako da nam je veliko zadovoljstvo, smo imali malo prilike da u ova teška vremena možda malo iskrenemo misli na drugu stranu da popričamo, a u stvari svi se nalazimo na istom putu. Ono što je jako bitno, a to je da predsjednik ove zemlje stalno postavlja pitanje zašto bi ministar policije trebalo da podnese ostavku i u prošloj
epizodi smo govorili o tome. A, na primjer, evo, uspeli smo malo u arhivi da prokopamo, što bi Marko rekao, ušli smo malo u tamnu stranu interneta, zagrebali i našli smo, na primjer, jedan od zanimljivih razloga zašto bi ministar policije trebalo da podnese ostavku. Kad pošaljete dete na ulicu, ne znate više ko će da ga ubije. Da li će da ga ubije kriminalac ili policajac? I čuli ste ministra i pri tome da me neko pogrešno ne razume. Nisu policajci krivi, 99,99% tih ljudi časno, odgovorno i pošteno obavlja svoj posao. A imate 0,01% onih neodgovornih, valjda ima neki ministar unutrašnjih poslova koji treba da snosi odgovornost. Valjda neki Ivica Dačić kad je već drugi čovek ubijen, drugo dete ubijeno. Pa podnesi bre ostavku, nije tvoja fotelja važnija od života te dece. Sram te bilo. A pa dobro, onda je sve u redu. Sve je jasno, čovjek je rekao. Pa da. Ivica Dačić treba da podnese se ostavku. Stvarno, jer ti si saglasan sa time da je apsolutno neupitno da ministar policije treba da podnese ostavku. Mislim da se o tome uopšte nije trebalo niko ni raspravljati, da je on to treba da uradi 2 sata nakon toga, iako je tek postao ministar, sve jedno. Znači, ta sama institucija ministra policije ti nalaže, nameće ti moralnu obavezu da to uradiš. Da si juče došao da budeš ministar policije. Sve što se, takve ružne stvari kad se dese negde, videli ste kako se rešava. Inače, Vučić je potpuno u pravu. Samo što to važi za sadašnje vreme, više nego ikada. Da, sada ne znate ko će vas ubiti, jer su kriminalcima dali policijske značke. Bar toga nije bilo, čini mi se, u ovoj meri kao danas. Jedno su policajci, a drugo su policajci koji dobiju, kriminalci koji dobiju značke. Da, evo, imali smo opet u utorak uveče, predveče je bio opet slučaj pucnjave na Vračaru, gde je, čini mi se, jedan čovek, slučajni prolaznik, ranjen. Tako da ovo što je Aleksandar Vučić, ne mogu da se setim tačno koje godine, ali ovo je period između 2008. i 2012. godine. Da, tada. Tako da, ništa Bata Gašov, evo, šef rekao svoje samo da kažeš, razumem i nema nikakvih problema. A ako se slažete, ja bih samo ponovio 2 stvari zbog koje je apsolutno Bata Gašić odgovoran, a to je prvo pojavljivanje spiska sa decom za odstrel i o tome je izašao čak i na Facebooku izašla izjava majke jedne od devojčice koja je ubijena na tu temu. I druga stvar je stvarno neshvatljivo to da 600 policajaca celu noć sa helikopterom koji mora se vrati jer je ostao bez goriva, nisu uspjeli da uhvate jednog mamlaza od 20 godina koji je bio naoružan. I uvek ću to ponoviti, kako nam je rukovodstvo policije i vojske, plašim se da bi nas Rambo za pola sata okupirao. Ako mogu, smem da dodam, izvinjavam se, imamo slučaj, neko me podsjetio i dobro sam se sada setio, hvala predsjedniku na ovom prilogu, imamo slučaj u Priboju. Da, to sam zaboravio, izvini. Policajac bokserom izmlatio do smrti čoveka i napokon je uhapšeni su oni koji su ga skrivali, ali i kada vidite sliku tog tipa, to je upravo ono čemu je Dule govorio. Toga nije bilo, naravno, pre. Zamislite policajca koji ima bokser i koji te izmlati do smrti. To je sve, i to u etnički osetljivoj sredini, gde svaki takav incident može da se protumači na razne načine i vrlo je opasan. Eto, to sam samo teo da... Ostao sam dužan da... I dobro si se setio, dobro si se setio. Da se nadovežem samo... Jedan gledalac. Da se nadovežem samo na Marka. 96. 7. Studentski protesti. Nas je policija tukla, ali gumenim... Pendrecima. Pendrecima. I
mala je verovatnoća bila da vam nanese jako tešku telesnu povredu. I oni su to znali kako rade. Hajde da budemo iskreni. Ja nisam nikad se suprotstavljao. Dobio sam, ali nisam im uzvraćao policiji. Ali sad vi imate ljude koji nekontrolisano to rade. Imate ljude koji to rade čekićima na Šabačkom mostu, bagerima, motkama. Pa videli bismo nešto slično da se tvoje kolege u Pančevu nisu pomerile da bi prošao predsednik sa svojom slikom. Da, ali šta se desilo tu u Pančevu? Pa nije se to desilo. Ne bih ja da pričamo. Ja veliko poštovanje prema tom čoveku koji je uspeo da blokira to Pančevo i da toliko poljoprivrednika okupi, kapa do zemlje. Ali on nije baš lepo prošao u celoj toj priči. Ne bi da pričam u njegovo ime, ni njegovo imanje. Ma ne, jasno da vi svi morate da očekujete žestok udarac. Ste videli u jednom trenutku kad sam ja pozvao da napravimo protest na Šabačkom mostu u petak kad oni pođu? Ne pozvao, nego građani su insistirali na tome, mi smo dali saopštenje, nismo čak ni pozvali. Šta su oni rekli? Znači, tamo kad su prošli put pošli na Vučićev protest, tu su okrvavili Šabački most. I sad ponovo treba da prijeđu preko njega da ga operu od te krvi. I kad krenu ponovo na miti kod Vučića. I to ćemo im dozvoliti. Ajde, dozvolit ćemo im, nema problema. Ja lično ne bi, verujte. Pretpostavljam da i vama poljoprivrednicima nekada padne mrak na oči, pumete da opsujete. Pa to je svakodnevnica. Da, ali nisam očekivao da će to da urade Ana Brnabić i Nebojša Krstić. I to ne na internetu, ne ovako negde u nekoj društvenoj mreži, nego u najvišem domu države Srbije, Skupštini, i na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Bravo, majstori, svaka čast. Sram vas bilo! To nije rodno senzitivno, ali to je fenomenalno jedno. Evo, ovdje se saobraća i odvija neometeno po kod Trga Nikole Pašića. Izvolite, gospodine Krstiću. Ja bih go. Da, ali dobili smo vest da je... Aha, može. Ovo je zanimljivo. Dakle, primirka je odlepila zato što je komentarisana, ako ispravite me ako grešim, psihološkinja koja je lečila decu iz ribnikara od trauma tako što im je puštala narodnjake i pravila neke crne mise ili nisam siguran šta. I onda je neko prigovorio, jel? I onda je ona dobila lagani odlep. Tako, Nenade? Ne, ja mislim da se ne radi o istim osobama. Ovo sa Anom Brnabić se desilo pre nego što smo mi saznali. U ispovesti oca nastradale devojčice. Ne radi se o istim osobama, ali suština je da je premijerka u visokom domu, tamo gde je izabrana i postavljena na tu funkciju, tako sočno opsovala. Pa tako i treba. Ja je podržavam u potpunosti, mali mare. Ti je razumeš. Pa da, brate, treba i više da se psuje. Treba se psuje ona. Znaš, onako, učini mi se, kako bi ti rekao, življom, bolje idu psovke nego što ide normalan jezik. Jer viš, kad ide normalan, on ume da kaže žena, ume da kaže govnaru jedan. To je okej. Znači, ali ne ume da kaže da se vlast neće dobiti, izgubiti na izborima. Tu se već zbuni. A molim te, Nenade, objasni mi, da li je do konflikta na Pinku došlo između Krla i Bradice ili između Krla i Sarape? Ne, koliko sam ja shvatio, došlo je do konflikta između Krla i Sarape, jer Sarapa nije dozvolio Krlu da kaže. Pa kad je Bradica brbljao je. Znaš, Bradica je brbljao, Krla je hteo, Sarapa je hteo da ispadne još pametniji pa da kaže, evo, vidite kako, a? I onda se začudio kad je ovaj ustao i onda je Sarapa ni kriv ni dužan dobio porciju. Kako tebi deluje ovo psovanje na Pinku i u Skupštini Srbije?
Pink ne bi da komentarišem, zaista. A što se tiče Skupštine Srbije, premijerka tako nešto da uradi, ja mislim da to čak i namerno uradila. Uopšte ne mislim da je slučajno. Jer nju nema ko ni da kritikuje zbog toga. Da bi pokazala u stvari koliko su je isprovocirali, koliko je ona kakva je ona moralna gromada i koliko je to nju pogodilo. Da je ona morala. Da, ali meni je nešto drugo značajnije. Vi ste na početku emisije vidjeli kad ona kaže neće se menjati vlast na izborima. Nažalost, u Srbiji to i jeste tako, jer oni se drže one Staljinove. Znate kako je Staljin govorio? Ako dobro pripremite izbore ne moraju ni da se održe. Da. E, oni tako dobijaju na izborima tako, i tako pobeđuju. I na kraju, evo, došli smo do generalne probe velikog narodnog skupa Nade. Srbija Nade u petak 26. je u Beogradu, ne znam u koliko sati, stvarno, izvinjujem se što nemam taj podatak, nešto me nije mnogo ni zanimalo. Ali, evo da vidite kako se to lepo ljudi provode na mitinzima Aleksandra Vučića širom Srbije. Hvali se, bre. Zaustavljaš me na ulici, bre. Nemojte, svima je to, bravo, tako i treba. Bravo. Sam poslan, bravo, bre. Policijo, što vi će zatvori, bre, normalno. Sra vas bilo, slobodna zemlja, bre. Šta da zatvori? Ajde, prođi vamo, slobo na ovoj noj. Svako nek ide, bre, ko hoće. Sra vas bilo, bre. Zatvori, šta, nisu oni ovce, nego ljudi, bre. Jesu, jer imam poziciju, sad će to nam kače, eto, vidiš. Otvorite da ide ko hoće, sra vas bilo. Kaži da. Sad smo došli u trenutak da iskomentarišemo i praktično da vidimo ono gde se malo pre nismo složili Marko i ja sa jedne strane i ti sa druge strane. Ovo nije prvi put da ih stavljaju u žicu, bukvalno, kad ih dovedu. Ja nemam problem da ostanu na tom protestu oni koji žele da ostanu. Ali ovima koji žele da napuste ovaj kordon, mislim da će se Marko sa mnom složiti, treba pružiti ruku. Mi treba da im pružimo ruku da izađu iz tog kordona, da ih izvučemo. I da ih ohrabrimo da izađu. O tome ja i govorim. Ja se nadam da će... bilo je raznih kontramitinga u istoriji sveta i čovečanstva koji su organizovani sa namerom da se vođa kuje u zvezde, a onda se to vođi olupalo o glavu. Ja ne znam kako će baš biti 26. zato što... cela Srbija zna da bez dovoženjem autobusima, bez bukvalno svojom voljom, veći broj ljudi dolazi u Beograd već svakog petka. Dakle, tu već imamo jedan sukob, dva vajba. Prema tome, tu je Firerov vajb daleko slabiji. On je u ovom duelu između pobunjenog naroda na ulicama i dovučenog naroda na ulice, po mom mišljenju, daleko slabiji i ovakvih scena ćemo se možda nagledati mnogo više u Beogradu petak. Dušane, hvala ti puno što kraj, si bio. Za kraj, ako mogu samo da ne zaboravite borbu protiv litijuma i rudarenja litijuma, malo smo je skrenuli ovih dana, tu ne smemo stati. Idemo posao, i posjetit ću vas samo jednu stvar, da umjesto rudarenja litijum iza kojeg ostaje mesečeva površina, bavimo se poljoprivredom koja je obnovljiva. Hvala vam. Jeste, hvala vam puno. Mare? Dule, hvala puno na gostovanju. Dragi gledalci, bio je ovo Dobar loš zao 258. Šta da vam kažem? Dobar loš zao, jedini podcast na Balkanu koji je pod zaštitom Međunarodnog PEN centra, jedini podcast na Balkanu, verovatno i šire, čiji je jedan voditelj morao da bude relociran, a drugi nije mogao da bude relociran, i jedini podcast po kome se bukvalno svi, što znači da verovatno radimo, osim vas, dragi gledalci, a i vi nekad umete, što znači da verovatno radimo dobru stvar. A Nenade, laku noć i rej. Laku noć i raću.
Nažalost, Srbija je u nedelju uveče zaćutala jer je Slobodan Negić, otac Sofije Negić, koja je ubijena u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, progovorio i to na način da smo svi mi koji smo ga slušali raspali se na sitne komade. Koliko je taj čovek jak i snažan, koliko on voli, to je neverovatno. Toliko ljubav, ali nadu nikada nisam video, niti osetio. I ono što je mene još više zabolilo, to što je neka druga Srbija gledala nešto drugo, što mi u DLZ-u nećemo ni da pomenemo. I mi se menjamo. Slobodane, hvala ti do neba za sve ove reči, a svima vama poručujemo da ućutati nećemo. Laku noć. Njeno ime je stvarno njena sudbina i mudrost tog deteta me naučila da i danas gledam svakoga od vas u oči i da budem zahvalan što mi pružate empatiju. Uopšte ne mislim da nema empatije među ljudima, ima je puno. Pogledajte Igora, pogledajte gospođu Snežu. Pogledaj se, Olja. Idu ti suze. Ljudi, hvala vam svima. Shvatite da je ponekad jedini razlog čoveku da se bori to što ima ljude oko sebe. I da ovde treba da naučimo veliku lekciju o tome da se radi o nama. O nama, ljudima. O našim sudbinama. Moja sudbina je teška, ali ja ću je nositi. I to baš onako kako me Sofija, kao što ime kaže, mudro naučila tome. Čunite uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći dio.